O eksproprijaciji je skandalozan zakon. To vas i kao pravnika pitam. Koje su najgore posljedice vama i kako se spreči? Prvo, potpuno se zanemaruje pravo privatne svojine, koje je najvažnije pravo u svakom pravnom sistemu. Dakle, ukoliko neko je vama u stanju da oduzme, odnosno ekspropriše vašu zemlju, u vrlo kratkim rokovima bez prava na žalbu, vi ste automatski tu ugroženi. Koliko vi niste odnosno sposobni da u kratkim rokovima i podnesete žalbu za tu neku odluku o ekspropriaciji zemlje. A i druga stvar, sad je zakonom predviđeno da ono što bi trebalo da bude samo za vanredne okolnosti, a to je hitan postupak, sad je to u svakom postupku, dakle, naglašena hitnost. Šta to znači? Dakle, zašto bi hitno moralo da bude obavezujuće, odnosno da bude u svakom postupku? To je hitno za vanredne okolnosti, a ne za svaki postupak eksproprijacije. A postavlja se jedno pitanje, ukoliko je zaista važno da se te stvari oko imovine reše, i ako je potreban neki takav zakon o eksproprijaciji, zašto se pre toga nije razmišljalo o legalizaciji? Dakle, koliko ima danas postupaka za legalizaciju u celoj Srbiji, ima ih više od milion. Ljudi čekaju po 15 godina rešenja. A to ljudima olakšava svakodnevni život. A nisu oni hteli da prevare nekoga, pa nisu mogli da dođu do tih građevinskih dozvola i slično, nego je taj birokratski sistem uvek bio takav da to potpuno demotiviše bilo kakvu izgradnju, i mnogo ima objekata bez građevinske dozvole, odnosno u procesu legalizacije, ali je to i zbog planova regulacije u svakoj opštini. Dakle, o tome se nije razmišljalo. Samo u Beogradu imate više od 350.000 nelegalizovanih objekata, odnosno objekata koji su u procesu legalizacije bez ikakve perspektive kada će ti procesi biti, odnosno postupci biti rešeni. Koje to posledice, da pola posle može da se sruši? Dakle, 350.000 u celom Beogradu. To je strašno, to je ogroman broj. To nije u centru Beograda. Znam, dobro, ali... I ljudi ne mogu sa tim da raspolažu, ne mogu sutra da... Dakle, da prodaju ili nešto drugo da urade, da stave brojilo, da stave vodomere, znači ništa tu ne mogu da urade, ne mogu da je registruju na sebe i ne mogu da raspolažu sa tim, a moraju da plaćaju porez na imovinu. Dakle, moraju da plate porez na imovinu za nelegalizovan objekat. Pošto im se taj objekat ne legalizuje. I to je valjda pitanje kod te imovine važnije nego da li će biti zakon o eksproprijaciji po hitnom postupku. Dakle, za svaki postupak. Jer to je ono što može da odgovara strancima, odnosno tim takozvanim stranim investitorima ovde. To teško da može da bude u interesu građana Srbije. Ali u smislu da građani... Ali privatna svojina je temelj svakog demokratskog poretka. Kako da osnažimo građani? Bez privatne svojine nema demokratskog pravnog poretka nigde u svetu, pa tako ne bi bilo ni u Srbiji. I u svakom slučaju, i kod zakona o eksproprijaciji, da li je eksproprijacija nekad poželjna stvar, odnosno nužna stvar za državu? Svakako jeste. Dakle, ta postoji kao institut, svakako jeste. Ali mora biti prioritet zaštita privatne svojine i građanina Srbije, dakle, građanina u tom pravnom poretku, i kod obeštećenja, i kod razloga za eksproprijaciju. Ne može vama da padne na pamet i da vam neko kaže, znate šta, tu će sutra da bude tržni centar, mora da prodaš svoju kuću i tako. I to mora sve da bude gotovo u 5 dana i po toj ceni koju smo mi rekli nema uopšte razgovora na tu temu, kao što je to sad sa ovim novim zakonom. Dakle, odnosno, građanin mora da bude tu na prvom mestu. I njegova prava. I da ne sme da se zanemari, čak i kada postoji opravdani javni interes za tako nešto. I mora postojati neka razlika. I ne sme biti, ono što je predviđeno ovim zakonom, eksproprijacija u korist trećih lica. Šta nas briga da li će biti tu neka kompanija sutra na tom, privatna, koja će da radi ovde sa državnim subvencijama od strane Republike Srbije po 50.000 evra po radnom mestu i zašto baš zbog toga da se proda ta njiva ili ta kuća ili šta god. Dakle, to ne sme da bude dozvoljeno. I to je najgore kod ovog zakona o eksproprijaciji. Sad kad smo... Sve nam se to dešava zato što stalno nam... I mi ćemo samo da završim i Ustavnom sudu podneti inicijativu za ocenu ustavnosti tog zakona. Pošto smatramo da se narušavaju prava privatne svojine i da je taj zakon svakako neustavan.